A ne znate ko je taj, zato što se on pod šifrom javlja. U šifrom vas neko napadne. Ladno može da napiše potpunu neistinu, ali je uspeo da izazove ono što je trebalo. On je zaštitio svoje šefove koji su mu to naredili i pritom, recimo, ili svoju stranku i sve to. Dakle, mi imamo neprestani rat. Religijski rat je isto rat. Ovo što se događa sad u Evropi, to je religijski rat. Kuće veće probleme nego u kojima smo naišli, ajde, i našli se svi zajedno sa azilantima. Prosto smo nemoćni. I na kraju ispade da je naša vlada, ima već takve i knjige koje su, recimo, Miodrag Novaković je napisao knjigu koji je ovaj fenomen objasnio i čak ispade naša vlada bez znanja naroda je već dozvolila da se, recimo, ja ih zovem Šćipetari, da se naseljavaju u nenaseljene delove Srbije. Vi zapravo puštate onoga koji neprijatelji, oni čak nisu dojučerašnji. Vi možete za NATO da kažete dojučerašnji neprijatelj, a uslovno je da je, ne znate da će sutra biti. Ali za Šćipetare možete kažete da su oni i dalje neprijatelji. I njih pusta naša vlada. I tu pazite, tri ključne ličnosti koje imaju veze sa njim puštaju da se naseljavaju u Srbiji. Znači, mi ćemo praktično sa tim njihovom naseljavanjem, isto kao Kosovo i Metohija. Sljedeća generacija će reći mi smo rođeni u Vranju, u onim područjima za koje se bori velika Albanija. Onda imate, recimo, ajde da kažem, hakerski rat, koji je neprestani rat. Čak ovde kada su snapali Amerikanci, odnosno NATO i sve to, hvalili su se američki generali da su upotrebili više informatičke tehnike, pet puta više za vreme agresije na Srbiju 99. godine, nego u Zalivskom ratu koji je proglašen za prvi svetski informatički rat. Znači, kad ja govorim o ratu, onda govorim o ratu koji će biti potpuno drugačiji od svih prethodnih ratova, mnogo stvari nećemo ni vidjeti, mnogo stvari nećemo ni prepoznati, ali, a pritom će raditi i na promjeni svesti ljudi. Ovo što je Bolonjska deklaracija, to je isto, to je vrsta rata. Oni nama decu prepariraju, oni nama decu zaglupljuju, oni nama ne dozvoljavaju deci da misle. Oni rade na tome da naša deca dobijaju titule lako, a da zapravo imaju jako malo znanja. I zato imate takozvanu copy-paste generaciju gde oni polažu ispite, jedan za drugim, imaju seminarske radove gde jedne od drugim prepisuju ili pomažu jednim drugima, što mu pošalje e-mailom seminarski rad, a on promeni nekoliko reči i postaje neki master i tako dalje. Nema one procedure za doktora nauka koje smo mi imali kada smo trebali to da uradimo, koje smo išli po 4 godine u školu. Sve su one to skarabuđili i to je vrsta rata. U svakom slučaju, taj sledeći rat je sve vreme u toku. Ono što je Rimski klub pisao o Kini svoje vreme, ja se sjećam, Nesigurna sutrašnjica, knjiga, mi se mogu da verim da njima smetaju sve te krave u Indiji. Znači, imaju problem sa kravama u Indiji. I razmišljaju šta da rade sa Indijom. To su dobili zadatak. Ti ljudi u Rimskom klubu su naučnici koji su dobili zadatak od sistema Velikog brata ili tih nekih imućnih ljudi da nešto istraže. I tu je bila Kina vrlo zanimljiva, zato što je imala 6 televizijskih kanala, za mene šokantno, svi 6 u Hong Kongu. Dakle, ja sam očekivao da onolike velike Kine da imaju u Šangaju, da imaju u Pekingu, da su ti televizijski centri tamo. Ne, svi su bili u Hong Kongu. I drugi šok, 3 kanala su na engleskom jeziku i zagovaraju American Way of Life, a ona tri druga su na kineskom, isto tako zagovaraju isti. Znači, oni su Kineze praktično sve vreme napadali i zato kao produkt toga je bilo da je najimućniji Kinez, odnosno najimućniji Azijat Kinez. Dakle, oni su do te mere uticali na taj prostor da su ušli, prodreli. A da ne pričamo o Rusiji šta su uradili od 1989. godine, preko Gorbačova, posle preko Jeljcina, pa koje su sve kompanije, ja sam to sve pisao. Dakle, ja sam napisao tačno koje
kompanije pljačkaju Rusiju. Ovde je reč o tome da, da taj rat koji imaju, ovo sve što sam sad rekao je još uvek fizika. A sad mislite metafizička, znači nevidljiva komponenta. Rat se ne vodi samo fizički. On se vodi u fizičkoj sferi, vodi se u energijskoj sferi, vodi se u duševnoj i duhovnoj sferi. Sve četiri sfere su pokrili. Taj rat sledeći, kad kažeš treći svetski rat, mi ga nećemo, ja mislim, to je jedini rat koji mi nećemo moći da doživimo kao pravu vrstu rata, ali to je zapravo totalni rat. Nekada smo mi učili u vojnim školama da je totalni rat kada primjeniš sva raspoloživa sredstva. Znači sve što ima jedna država uključi sve te resurse u rat i tu nema više toga, ali to je čista fizika. A metafizika je, na primjer, neokortikalni rat o kome sam pisao, uticaj na ljudski mozak, promjena svesti, dakle, rad u tim nevidljivim sferama, parapsihološki rad, dakle, neke stvari koje su, koje ljudi ne znaju čak ni da postoje, da ne pričamo o tome, dakle, prosto je mnogo toga što se ne uči u školama i to se dešavalo, ne može dva puta, ne može opet dobro. A pogleda se da je neko... Posle, ako bude ovaj koji, ovaj gospođa već... Pa nije, ne, nisam dakle, čuo. Dakle, prilike. Nisam čuo odgovor. Dobra. A za Trumpa? Ne, ne, za vrat. Ako će biti da se trebi. Za Trumpa, to sam govorio na kabloskoj televiziji u Zrenjaninu, kada sam bio sa generalom Delićem i ovim Goranom Jeftovićem. Prvo, ovde je jako veliki problem verovati nekome. Znači, ja spadam u ljude koji bi morali prvo da mi dokažu da, da su se promenili. Pa onda, ako bilo koji potez naprave, onda ja mogu da im poverujem, ali to ne znači da, da će biti do kraja, da će im do kraja verovati. Trumpu ne mogu da verujem samo iz jednog razloga, zato što je on prebogat. A svi kažu da je to što je prebogat, što je milijarder, da je to praktično, ajde, njegov osnova da on ne pljačka. Pa i ovi naši su govorili, demokrate, kako kad imaju veće plate u skupštini, da onda neće ulaziti u korupciju, a u stvari su to, znači, ljudi koji imaju mnogo novca, nemaju nikakve veze sa narodom. Oni nemaju osjećaj toga kako narod misli. Ja bih volio da vidim tog gospodina Vučića tamo na zelenom vencu da prođe kroz onaj, to mi je najbolji indikator gde se nalazimo. Znači, ako prođe kroz onaj tunel, tamo gde su ljudi skupljaju i trče sa čarapama i gaćicama, ako tu prođe, ako to bude nekad čisto i da nema tog naroda koji je u sivoj sferi, u sivoj ekonomiji, tog momenta znači da počinje da funkcioniše sistem. Ali ovde je reč o tome da mi godinama, koja god vlast dolazi, uvek je ista priča u tom tunelu. Uvek je ista, drugo, koliko smo čisti, toliko načelnik VMA, što verovatno nikad nisi išao u podrum, a tamo mu trče pacovi. Dakle, kad ja vidim pacove na VMA i vidim one bubaruse tamo po VMA, znam kako je stanje rukovođenja, jer bi nešto preduzeo taj čovjek, to nije toliko strašno da ne može da se reši. Govorimo o tome koliko je važno da je Trump milijarder. On kao milijarder ne može doživi narod. On nema taj osjećaj. On je ispričao priču koja je, tako se kaže, populistička, znači on je narod prihvatio, oni su njega izabrali, ali on ne može sam da se izbori, čak i kad bi to sve bila istina što je on rekao i da on to sve zastupa, kako je rekao, ne može se izbori sa sistemom. Uvek je problem sistem. Nisu važni ni izbori, nisu važne ni partije, znači ovde je reč o tome, sve dok bude partijski sistem, više partijski sistem. Ali pazite, ne treba jednopartijski da bude u smislu da jedan vodi, nego po teoriji organizacije potrebno je ili čovjek da bude uman, taj ko vodi, a da bude toliko uman, to bi mogo sam Bog da bude, niko ne može da poznaje sve, dakle, ili da ima izbor kadrova takvih da mogu da mu pomognu i pokriju sve oblasti koje postoje.
i da, da ima dobre savjetnike i da ga prihvati taj narod i da on zapravo, to sam napisao u ovoj knjizi ili nas neće biti, taj moj doktorat je zapravo posvećen tome kako je moguće organizovati državu da ona funkcioniše kako treba, tu je potrebno samo jedan pametan čovjek. Ovdje kod njega u tom sistemu u kojem živi, to je nemoguća misija. Dakle, nemoguće napraviti. Sve što on do sad i pomislio da uradi, to je nemoguće, zato što prosto taj sistem mu neće dozvoliti, ono je pitanje, pre će ga ubiti nego što će mu dozvoliti da, da nešto uradi od tih nekih drastičnih poteza. Čak i u odnosu na, na Rusiju, ne, ne odlučuje on sam o tome da li će napasti na Rusiju, čim je izabrao te militantne, te opasne generale na te funkcije i čim je podigao vojni budžet, već to govori o tome da, da on ne misli na mir. I ta, ti njegove budžete specifične su Sjedinjene Američke Države. One su specifične zato što imaju koncept isturene odbrane. I mnogi ljudi to ne znaju. Znači, isturena odbrana podrazumeva da oni imaju svoje snage van svoje teritorije. I oni su to uradili, one sve flote i skoro, skoro 100 baza na planeti. Njihova je isturena odbrana. Tamo se oni, tamo oni brane, sa tim flotama brane Sjedinjene Američke Države po njihovom konceptu. Tako oni to zamišljaju. I zato čak sam pisao jedan tekst o tome kako bi, nikad bi bila jača Rusija, s lakoćom sredila, u ono vreme, to je, mislim da se to napisao negde 93. godine, ovaj, da bi s lakoćom mogli, zato što su šuplji, zato što imaju slab unutrašnji odbrani sistem. Oni, ona vojska što oni imaju, ovo Ohio, tu su sve smešne, sve smešne trupe, sve njihove važne ove snage, te strategijske snage su praktično usmerene prema, prema planeti za, za, ajde kažem, na neki način okupaciju planete, na, nadgledanje planete i satelitski sistemi, i AVAKS, i ratno vazduhoplovstvo, strategijsko i raketni sistemi, sve to, ratna mornarica. Oni jedini, ratno vazduhoplovstvo i ratna mornarica su uopšte ne upisuju, recimo, u OEPS sistem. Sve daju ostale podatke, ali ne daju samo za ta dva strategijska sistema. Dakle, u suštini, ne može on da promeni sistem. Ako bi on mogao da promeni sistem, to bi važilo svuda. Ako bismo promenili sistem, onda ne bismo išli zaludno na, na izbore. Mi idemo zaludno na izbore. Kogod ode na izbore, on zapravo samo verifikuje tu vlast. Jer se ništa ne događa. Sistem funkcioniše tako opasno, recimo po našem narodu, pošto smo mi već ovako u dubiozi, jednoj teškoj ekonomskoj, vi imate 250 ljudi u skupštini odlučuju vam, a u stvari oni ništa ne znaju. Dakle, 250 ljudi koji su skupljeni na najglupiji mogući način, jer to je po teoriji organizacije nedozvoljeno da odlučuje 250 ljudi. O bilo čemu. Kako mogu 250 ljudi da se nešto dogovore? Pa zato se i ne dogovaraju, nego, nego što kaže Vučić, to je. Znači, oni praktično vođa stranke je, misli u ime su njih, a oni zapravo misle mozgom svog pretpostavljenog. To je poguben sistem. Znači, teorija organizacije, ja sam, to sam doktor nauke iz te oblasti, doktorirao sam upravljanje procesima, zapravo je sistem koji je dokazivo loš sistem, ali kako ne, on nije naš i kako vladaju neki drugi i postavljaju marionetske režime, onda ispada da zaista je van pameti da čovjek izađe na izbore. Jer samo utroši taj dan, mogu bi nešto pametno da radi. Ne može da funkcioniše takav sistem. I meni su zato govorili, recimo u Podgorici, na televiziji, nemojte samo da spominjete masoneriju, parlamentarni sistem i Haški tribunal. Znači, ne daju mi da... Cenzura. Ko je? Da neko ovdje prvo? Ova je tamo. Da. Dobro. Moram da. Dobro večer, pre svega. Zdravo mi je da se ponovno vidim i svi su se nekad vidjeli. Ja bih htjela da kažem nešto i da vas pitam. Ako je duša besmrtna, u njoj su utisnuta sva naša iskustva. Šta to zapravo znači biti besmrtan, vezano i za reinkarnaciju i za uopšte istoriju? Vi se oslanjate na istoriju koja se odnosi na materialistički deo, na ono što je materija. Vi pričate o kloniranju, ono što je materija, ono što je telo, ono što je porozno, ono što je prolazno. Ako govorimo o duši,
o jednom besmrtnom, da kažem, elementu kao što je zlato koje se ne meša ni sa čim, tako i ne rđa, tako mislimo i da je duša besmrtna koja ne može ništa u sebe da primi osim istine. A čuva je ljubav, duša je obložena ljubavlju i čuva je ljubav. Tako da, ako se rodi neko, Bogumil, kome je ocepo Sveti Sava Jecik, pa se ponovo rodi u Srbiji i počne da priča, da li, hoću da kažem, recite nešto o reinkarnaciji, da li bi ta vrsta učenja doprinela da ljudi počnu da razmišljaju, da počnu da budu odgovorni, da ne bacaju, nažalost, otrove u reci, jer će se roditi negde u Africi gde neće imati vodu i gde će ići 15-20 km po čašu vode. To je pričao Hrvat jedan, ne znam da se da znate, on je bio bivši sportista i sve je ostavio kad je posetio Etiopiju. Živi sada u jednoj baraci na nekoj planini i kaže, počeo da plače, kako ljudi toliko nemaju ništa, da smo mi to tako nezahvalni, da dođemo na česmu, znači dva koraka, uzmemo vodu i pijemo, a mi tu vodu zagađujemo. Naročito mi Srbi smo prljavi do maksimuma. Hvala, mislim da je dovoljno. Da, sjajno pitanje. Ja vam kažem, inače sad malo i treba u metafizici da budu reći. Pa vidite, dosta je materije, mislim da je dosta materije i radno. Pa naravno, patište to, besmrtnost duše je potvrđeno svuda. Znači i u filozofiji, malo u nauci, malo je naučnika. Ali šta zapravo to znači? Ali jesu oni vrhunski naučnici su znali za besmrtnu dušu, mislim, na Nikolu Teslu prevashodno, pa i Milutina Milankovića, Einsteina, Njutna i tako dalje. Znači, kogod je nešto vredeo u nauci, on je znao za Boga, ali ne za religijskog Boga, nego je znao za Boga. Znači, ovdje reč je o Bogu sve prožimajućim i sve prisutnom. I u toj priči, i filozofskoj, i religijskoj, i naučnoj, i teozofskoj, je zapravo duša. Ja sam ovde predavao duši, ja ne znam jeste vi bili na nekom odnosu. Ja sam ovde predavao duši više puta. Da vam kažem, jako je važno, da, jeste vi to. Važno je, znači, kad hoćete da razmišljate o duši, čije opet znanje, poput onoga u Ociljima, čije znanje vi zapravo prihvatate. I ja prihvatam, bez obzira šta mislim ljudi o tome, teozofski pristup. Moj je teozofski pristup i to zato što sam se uverio kroz brojne knjige, evo, vi možete, ja imam ovde 12 knjiga, u tim 12 knjiga je otprilike po 100 u literaturi, možda nešto više ima od to 1200 naših knjiga. Čitala sam Štajnera, tako da... Dobro, u svakom slučaju, da, pa to su svi, sada ne nabrajmo koji se teozof. U svakom slučaju je važno da se shvati. Duša jeste u konačnom besmrtna. A duša jeste u toku jednog života, dakle ovaj život naš sadašnji, mi imamo sekundarnu dušu. Šta je sekundarna, šta je primarna? Primarna duša je ona koja je večna. To je ta koja, kad napusti telo, ona se vraća. Ne možemo da kažemo Bogu zato što postoje stepenice do Boga, ali se vraća u drugu dimenziju, drugi svet, duhovni svet i tu promišlja o tome šta je uradilo u prethodnom životu, šta je uradilo dobro, a šta nije dobro. I od toga kakav je sledeći zadatak zavisi da li će se vratiti odmah u neko telo ili će ići na učenje, što bi rekli. Ima procedura oko toga kako se duša usavršava ili dovršava i u periodu između dva utelovljenja. Dakle, u svakom slučaju je jako važno da duša, kada shvati šta nije uradila u prethodnom životu, ulazi u sledeće telo sa zadatkom da se dovrši, znači da se digne na viši nivo. Dizanje na viši nivo se radi na taj način što treba da se osvesti. I ja sam tu govorio često o kodovima duše,
Znači, ovdje je reč o tome, to treba jako dobro shvatiti, ti šest kodova duše. Dakle, šta sve kodira dušu? Znači, kada ona uđe u telo, praktično dobija genetski kod, jedan od kodova je genetski kod, dobija praktične informacije preko DNK svojih roditelja. I zato mi ono ličimo, što bi rekli, na pretke, a u zapisu DNK je zapis od postanja. Nama, praktično u nama je zapis svih naših predaka i to je u molekulu DNK. U momentu začeća nas kodira kosmos, znači nas kodira praktično sklop, zvezdano planetarni sklop, sve što može da utiče na taj prostor, jer je ovo energijski praktično. Svemir je praktična energija, a ovo što mi vidimo materija na energiju, uobičajena energija. Znači mi neprestano te informacije dobijemo iz kosmosa i to su ruski naučnici u Novosibirski dokazali. Ovdje je bio jedan od njih, Aleksandar Trofimov, vladika Značajev, pokojni, onda tu su braća Ljubimovi i tako dalje. U svakom slučaju oni su dokazali da čovjek u tom kodu čak negdje okvirno oko 35 bolesti mora da doživi kao neko svoje iskušenje, dakle neko savladevanje tih bolesti se isto diže. Bolest nam i bol su nam isto iskušenje koje, budući da je besmrtna duša, ne može mnogo nauditi, nego nam služi zato da nešto uradimo sa sobom. Ta duša kada ulazi u temu, pre toga je odlučila se za svoje roditelje. Dakle, to je sad, to mnogi ljudi izgleda malo i naivno i sve to, ne, birate svoje roditelje, a kad izaberete roditelje, vi ste izabrali prostor, kad ste izabrali prostor, onda tek kosmos utiče na nas. Važno je to da mi biramo svoje roditelje, ako se osvestimo, ako to bude negde se učilo kako treba, onda ćemo znati da ne treba da se ljutimo na roditelje. Znači, ovdje je reč o tome da kakvi su, takvi smo, mi smo ih izabrali. Jako je to važno za taj genetski deo. Zatim tu vam je ime, ono u čemu je pisao Spasoje Vlajić. Ime jako mnogo utiče na ličnost i nije svejedno kako se zovemo, zato što svako slovo, cela reč, pazi, reč ima nevjerojatnu snagu, ali svako slovo, svaki glas ima svoju snagu, oni imaju određenu vibraciju, a te vibracije praktično sve vreme utiče. Znači, ako ja pomislim svetuzar, ja sam sve vreme svestan da sam svetuzar, i onda vi me pozovete, neko mi kaže svetuzar, znači sve vreme me je svetuzar prisutno. To važi za svako, ako je neko nada, onda, što bi rekao Spasoje, mogu bi da im objasnim šta to znači nada i zašto je to baš nada i zašto svetlana. Sve je to važno, dakle to je jedan od kodova. Jedan od kodova je naše iskustvo. Kastaneda je najviše pisao o tome, zove se tonal, inače kod Kastanede to iskustvo je kod svih različito. Ne postoje dve osobe koje imaju isto iskustvo, odnosno ne postoje dve osobe koje sadrže iste informacije. I ta razlika u informacijama, dakle, nas majka dok nas doji daje nam informacije, ona nas informiše dok smo u njenoj utrobi. Znači mi smo, misao je zapravo nosilac informacije, preko misli utiče na nas i kodira nas praktično od začeća, 9 mjeseci, onda nam govore roditelji, prijatelji i nešto, onda dolazimo u školski sistem tamo, učimo razne predmete, svi u različitim školama, neko je čuo i čak kad su na istom času neko je čuo nešto, neko nije čuo. Znači, sve je to različite, različite kanale gledamo, različite emisije, sve, znači mi smo potpuno različiti što se tiče informacija. Zato je teško da budemo u saglasju i da se dobro razumemo, jer svi imamo različite informacije i svi vidimo tu stvarnost oko sebe na svoj način, nije to isto. Mi Boga svi imamo različito u sebi, nemamo mi istog Boga. Mi kad kažete Bog, imate neko svoje viđenje šta je to, mislim, i ko je to.
ali svako različito. Nemamo istog Boga, zašto ne možemo da pomislimo jer su nam različite informacije, ne možemo da mislimo o tome šta je to. Svaki pojam nam je različit i to je, znači, taj jedan od kodova. Mislim se dugo, recimo primarna ćelija. Primarna ćelija je isto kod svih različita, vi znate da se uči o primarnoj ćeliji, kako ona je zadužena praktično da se oblikuje, onog momenta kada se oblikuje u biće, kada se dete rodi, ona je zapravo dobila sve što je potrebno, onda se ona izdvaja preko pupčanika. I vi ne znam koliko znate, ali u srpskom narodu je pupčanik uvek čuvan, dakle uzimali su ga i stavljali su ga u čistu tkaninu i čuli negde u ormaru. I imali su jako zanimljiv pristup primarno ćeliji, jer su se obraćali u ključnim, ali presudnim trenucima u životu. Ako recimo od tebe neko da ide u vojsku, onda su pitali tu primarno ćeliju, što je vrlo zanimljivo. A taj odnos prema bilo čemu uopšte, to je kad se Bogu obraćate. Mnogi genetičari tvrde da je primarna ćelija neka vrsta, što bi rekli, te Božje čestice, dakle da to nije besmisleno obraćati se primarnoj ćeliji. Dakle, naš život je, što se tiče duše, zapravo nastojanje da se dignemo na što viši nivo. Kad to može da se dogodi? Onog momenta kada usaglasimo ličnost, znači našu ego, ono što je imenovana duša, dakle nova duša je imenovana duša, zove se Svetozar Radišić, ona, ali treba da Svetozar Radišić se osvesti do te mere da zna da ima dušu. Mnogi ljudi ne znaju da imaju dušu. Kao što mnoge duše ne sarađuju sa svojom ličnošću. Onog momenta kad se osvesti duša, tog momenta sve postoje drugačije. Nemate probleme kakve ste imali, vi ste u saglasju sa, znači ta primarna duša sa sekundarnom dušom, što znači večna duša sa ovom koja je prolazna, koja će biti samo u ovom životu tako imenovana, posle toga ponovo postaje primarna. I svaki novi život je uvek primarna duša glavna, a ta sekundarna duša dobija nova imena i pretvara se u ime, novi život, nove iskušenje i tako dalje, a sva ta iskušenja su zapravo za podizanje duše na viši nivo. To se zove dovršavanje. Ja namjerno ne govorim usavršavanje, jer usavršiti se znači dostići Boga, a ja mislim da ljudski rod je došao do tog vremena da je jako daleko, mi smo se obezbožili kroz istoriju i daleko smo od Boga, nekako kao da smo vraćeni unazad. Onog momenta kad se osvestimo svi zajedno, to važi opet, neće tada biti ni ratova jer svesna duša to ne radi, i onda ćemo misliti kako što pre da se vratimo sebi, što bi rekli Bogu, jer je duša deo Boga. Duša vibrira na istoj frekvenciji na kojoj vibrira Bog. Livencov, to je general pokupovnik ruski koji je bio komandant vazdušno-desantnih jedinica SSR-a, odnosno Varšavskog ugovora, i koji je bio jedan od glavnih elektroničara SSR-a u svoje vreme, je napisao knjigu Obraćanja Boga razumno, u kojoj je rekao da se njemu obraća Bog razum i govori o tome da moramo da progledamo i što pre da postanemo svesni da je Bog na subatomskom nivou, odnosno to je polje nulte tačke, tako ga zovu kvantni fizičari, to je jedinstveno polje inteligencije prirode, to je matriks, praznina, bezdan, kako god to zvali, znači na tom nivou Bog vibrira i on neće dozvoliti upotrebu atomske energije zato što bi ona kidala duše. Smatra se da će Bog sve one koji budu naumili da planetu unište, da ne bi i njega ugrožavali, te duše da rasplivne u kosmosu, te duše koje naume. Samo ću još jednu u vezi sa dušom. Rečenica je vezana za vreme, kad duša napušta telo, ona napušta iz hiljadu razloga, mislim, u slučaju smrti, ali je važno da se zna da ona napušta jedno desetak sekundi ranije.
Dakle, desetak sekundi, ona kad neko nanišani, što bi rekli na telo, ona je 10 sekundi pre toga svesna toga, zato što ona isto sve prisutna i sve prožimajuća i nije važno da li vidi osobu koja treba da uništi telo ili je reč o sakiju ili nekom osjećaju, kako bi rekli japanski samuraj, ako se nalazi iza, ona to prepozna i napusti telo, nikad duša nije oštećena, zato što je u terapeutskom procesu smrt doživljava kao oslobođenje, a ne kao bol. To što ste sada rekli. Pa, u suštini ona, znači, pošto je večna i besmrtna, ona napušta na vreme da ne bi bila u nekoj drugoj, u nekom drugom. Kad ste pitali o borovnu trapu, zanima me da se o trenera uspiju. Jedno pitanje, koliko čistirite teorije zavere, da je njemu namerno uvaljeno to, da bude predsjednik jer se Amerika raspada da bi vruć krompir podneo, a i kontradikcija je da će Hillary Clinton, ako pobedi za 3 meseca izazvati rata, njena stranka vlada, i Obama i onaj Bill Clinton, pre već 2 decenije nisu izazvali nuklearna. A sad se digla pompa da bi ona za kratko vreme izazvala. I šta mislite o tome, to mi je kontradikcija. Proces je išao.